Kada živite u zgradi, potrebno je da budete svesni da niste jedini, odnosno da živite u zajednici i da je neophodno poštovati određena pravila. Iako svako ima svoje navike i potrebe, one ne smeju da ugrožavaju mir komšija, odnosno krše kućni red. Ono na što se većina Nišlija žali i prijavljuje policiji jeste buka. Prema gradskoj odluci o kućnom redu, dozvoljeno je puštati muziku, svirati i pevati u vreme odmora, ali do sobne jačine zvuka. Svaka buka iznad sobne jačine, a to znači da se ne čuje mimo stana, znači već predstavlja narušavanje znači kućnog reda. E sada, u kućnom redu je tačno određeno u kom periodu, znači je kućnim redom određeno vreme za odmor. Pa je to radnim danima od 15 do 18 časova, a noćni odmor predstavlja period od 22 do 06 ujutru. Vikendom je to malo produženo, pa je popodnevni odmor od 14 do 18 časova, a noćni odmor od 22 uveče do 7 ujutru. Znači u tom periodu isto, znači sve aktivnosti koje se odvijaju u stanu do sobne jačine, znači da se ne remete ostali stanari zgrade. Međutim, kako i sami komunalni policajci kažu, šta je sobna jačina zvuka, teško je definisati i često je to slobodna procena. Zato savjetuju da građani budu uviđajni prema susedima, a preporučuju da obaveste komšije kada organizuju proslave, ali i kada popravljaju nešto u stanu. Zabranjeno izvođenje građevinskih radova u periodu kućnog odmora, a ukoliko se rade radovi koji ne spadaju u investiciono održavanje, znači onda moraju se pribave i saglasnosti uprave za planiranje. A inače da se obavesti skupština stanara, predsednik skupštine stanara i da se vidno na oglasnoj tabli stavi obaveštenje u kom periodu će biti izvršeni radovi i kada će da se okončaju, znači period. Još jedno od pravila kućnog reda jeste da se zajedničke prostorije, odnosno podrumi, potkrovlja, stepeništa, liftovi i hodnici, moraju održavati čistim i da nije dozvoljeno u njima ostavljati nameštaj, bicikle ili kese sa smećem. Nije dozvoljeno držati posebne ormare iz razloga za neke vanredne situacije, za neka dešavanja tipa recimo pojave požara i to. Znači, taj prostor mora da bude slobodan, odnosno koliko objekat poseduje takozvane protivpožarne stepenice. Na njima nije dozvoljeno odlaganje bilo čega, jer one mora da budu u funkciji u onom momentu kada zatrebaju. Markišić objašnjava da je moguće ostaviti stvari u hodniku zgrade na 2 do 3 dana zbog, na primer, krečenja, ali da o tome treba obavestiti predsednika Skupštine stanara i sve stanare. Prema odluci o kućnom redu, stanarima je zabranjeno sušenje veša na terasama okrenutim prema ulici i to u zoni unapređenog poslovanja, centralnoj i ekstra zoni u Nišu. Prema mišljenju komunalnih inspektora, ovo pravilo će se teško poštovati, jer mnogi nemaju uslova da to čine. Problematično dok mi to, znači da kažem ustavno da rešimo probleme tipa nije dozvoljeno trisanje preko terase, jer to klasika imati od posteljina i da ne kažem stolnjake, to se sve radi. Skoro našem inspektoru pred nos pao nož zato što žena je stresa zvuka. Pa, znači, dešavaju se te stvari, normalno odmah je otišao, to je već bilo za pisanje prijave. Inspektori i komunalni policajci kažu da nakon što dobiju prijavu i utvrde da je prekršen kućni red, najčešće ne kažnjavaju odmah, već prvo upozore. Upozorenje sa rokom, znate. Prva i osnovna stvar da se omogući da se ukloni to najškoda koje neko ostavio, da mu date rok, recimo da mu kažete u redu, znači u roku 24 sata, zavisi ako je to kesa za smeće, možda odmah se kaže, znate šta, odmah ovog momenta ste uzeli da to odnese tamo gde treba, ako je to. Ako su neke stvari, a nisu prijavljene kod predsednika skupštine stanara, da će biti par dana tu, znači daje se rok, ajde na dane, ali to praktično ne može da bude više nego recimo 3 dana. Po novoj odluci, komunalni policajci su ovlašćeni da na licu mesta pišu prekršajne naloge. U tom slučaju kazna za građane je 5.000 dinara, za preduzetnike 10.000 dinara, a za pravna lica od 10 do 50.000 dinara. Sankcije kao sankcije na neki način izazivaju s jedne strane pozitivnu reakciju, znači ako i treba da se kažnjava tako, i s druge strane, sad samo još falilo to da kažnjavaju ljude zato što neko, šta znam, neki frotir ili nešto trese preko terase. Ali, znači, kontrola će vremenom, vjerojatno, znači, da učini da nešto ne smemo da radimo,
Znači, a tu, kažem, gde je potrebno, u svakom slučaju, primenit će se te prekršene norme koje su predviđene za nepostupanje po samoj odluci. Novina u odluci o kućnom redu koja je nedavno doneta u Nišu je obaveza registracije skupština stanara. Praksa je pokazala da se u zgradi sa dobrim i odgovornim predsednikom skupštine stanara živi lepše, a kućni red se poštuje. Predsednik u svakom slučaju može da utiče na poštovanje kućnog reda i stanari to znaju i poštuju. Pogotovo je to interesantno za stanare koji su starosedeoci u zgradama. I iz međusobnog poštovanja poštujemo jedni druge svakodnevno. Problemi nastanu uglavnom kod stanara koji su privremeno u zgradi, kod onih stanara koji su iznajmljivali stanove ili iznajmljuju stanove i koji su na kraći vremenski period, i tu dolazi do izražaja intervencija predsednika u pojedinim slučajevima, ali i tu, kažem, ima izuzetnog poštovanja, tako da se slušaju sugestije i poštuje, da kažem, upozorenje na poštovanje kućnog reda. I dok Kostić kaže da u zgradi u kojoj on predsednik skupštine stanara, komšije uglavnom rešavaju između sebe eventualne probleme, a ukoliko ih oni ne reše, on posreduje, u nekim zgradama stanari često ćute i ne žele da prijave kršenje kućnog reda da se ne bi zamerili. Pa ako su komšije tu koje žive dugo, recimo ako se poznajemo, onda je situacija važi, hoćemo evo sutra odmah, to se ne desi sutra, za 5-6 dana opet opomenem, opet tako bude, nemojte da se ljutite, komšija nismo znali ili nemam sad vremena i to. U slučaju da je neko ko tu živi od skoro, recimo studenti ili neko ko se doselio relativno skoro, tu situacija da neće da otvore vrata ili otvore vrata pa se opsuju ili tako nešto, tako da mislim da u većini slučajeva se to prijavljivo nekad i ne isplati jer ne dobijete rezultat. U svakoj situaciji kada je narušen kućni red, odnosno kada se komšije ne ponašaju domaćinski, građani se mogu obratiti komunalnoj policiji ili komunalnoj inspekciji opštine u kojoj žive. Međutim, kako se komunalnim policajcima radno vreme završava u 22 sata, nakon toga ih nije moguće pozvati i požaliti se na buku. Kažu, tada građani treba da pozovu policiju koja će postupati po zakonu o javnom redu i miru.